Poštovani gledalci, nastavljamo dalje sa sadržajem naše emisije. Za sve vas koji ste nam se možda tek u ovom trenutku priključili, ja ću ponoviti da je sa mnom još uvijek u studiju gospodin Miloš Jovanović, predsjednik Demokratske stranke Srbije. Gospodine Jovanoviću, dotakli smo se mnogih tema, ali ovaj slučaj Haradinaj, kako piše Blic, ne možemo nekako da izostavimo. Pa ne možemo jer pokazuje neku vrstu isto, mislim, nenormalnosti. Meni je žao što te termine koristimo, da nisu oni nešto pretjerano ni prosti ni ružni, ali ja ne znam. Znate, vlast, sećate kad je bio u Kolmaru, dakle, kad je bio u Francuskoj uhapšen Haradinaj, koliko je ova vlast oštro kritikovala to što je pušten, nazivala ga pravim imenom zločinac i tako dalje. I onda nije prošlo mjesec dana Srpska lista, malo više možda prošlo, Srpska lista koja pod direktnom kontrolom i Srpske napredne stranke, dakle, aktualnog režima, glasa da Haradinaj bude predsjednik secesionističke vlade, secesionističkog Kosova. I sad poslije toga bi trebalo da ćutite, da se pokrete ušima i da više ne pominjete Haradinaja. Ne, oni, kad se desilo ovo što se desilo, dakle, da je skinut sa crvene poternice Interpola, opet dižu galamu kako je to sramota, kako je to bruka neviđena. I sad stvarno se postavlja pitanje normalnosti. Pa on je skinut zato što je, između ostalog, ne samo što je saveznik Evropske unije i Zapada od početka, nego zato što je postao predsjednik vlade secesionističkog Kosova. I vjerovatno oni razmišljaju iz njihove perspektive i UNMIK i sve te tamo instance da kao predsjednik vlade mora da putuje, da će biti problem ako ga svuda negde zaustavljaju i tako dalje. A predsjednik je vlade zahvaljujući nama, odnosno Srpskoj naprednoj stranci i Srpskoj listi. Prema tome, ponavljamo se da ćute i da to nekako, ne, oni i dalje dižu glavu. Meni je to potpuno fascinantno, moram da priznam da ne mogu da objasnim sebi otkud im hrabrost i poštenje i obraz da sada napadaju tu odluku koja je naravno za napad i šokantna, ali je šokantnija i skandaloznija odluka Srpske liste da ga podrži za predsjednika vlade secesionističkog Kosova. Tako da, kažem, vrlo, vrlo za analizu, ali ne nužnu političku. Dobro, evo, još nešto o čemu smo malo čas razgovarali pre nego što smo ušli u živ program, jeste autoput Beograd-Priština. To smo također rekli da... To smo budžete. Gledajte, oni su donali budžet koji, da kažem da je loš, pogrešio bi. Dakle, ovo je jedan od... Dosta toga nije loše uređeno u budžetu, pa čak se povećavaju sredstva za nabavku oružja u vojsci Srbije i tako dalje. Biće povećane plate, što malo miriše na izbore do duše, ali dobra je vest kada građani Srbije mogu da imaju veće plate. Dakle, nije to ništa sporno, ali jedna stavka, ima tu nekoliko negativnih stvari, a jedna od njih je predviđena skoro 100 miliona evra za autoput Beograd-Priština. Ja sam mogu da razumijem da se ide do Kuršumlije, da se ta ideja koja ne razvije, nažalost, južnog dela centralne Srbije, da se on jača, da se infrastruktura tu podiže i da malo diže, jer strateškog je značaja i Kuršumlija ništa treba podizati, dakle sve to stoji. Ali povezivati Beograd sa Prištinom je apsolutno, dakle u geopolitičkom smislu, monstruozna ideja. To je autoput koji neće služiti nama, nego to je zaista autoput Velike Albanije. Mi umjesto da napravimo autoput Beograd-Banja Luka, umjesto da povezujemo srpske zemlje i zemlje da ima srpskog stanovništva, da jačamo ekonomsku aktivnost i prohodnost i razmjenu svake vrste, mi hoćemo da povežemo Beograd i Prištinu, a zapravo Prištinu sa ostatkom Evrope. Dakle, neće tu Beograd će biti usputna stanica, odnosno prolazna etapa na putu Albanaca i tako dalje. Potpuno suludo, potpuno sumnuto, ja se nadam da se to nikad neće dogoditi. Dakle, do Kuršumlije može da se taj jug Srbije ojača, a sve preko toga nezamislivo. I ne znam ko je to rezon, osim američki. Imate tu novu strategiju za Balkan SAD. Se vratimo malo na Aleksandra Vučića. Ja se plašim da će na kraju ta vlast sve to prihvatiti. A nova strategija SAD za Balkan, što je Atlantski savjet iznao pre nekoliko dana, jeste zapravo da se Balkan pacifikuje sa poraženom Srbijom, da se Srbija sa tim pomiri, da budu amputirani delovi njenih teritorija i da bude svako srećen i zadovoljan sa Beogradskim pašalukom. Mislim, bit će i Hrvati, i Albanci, i ne znam ko sve neće, ali... Svi osim nas. Ja neću. Pa možda će neko na vlasti, očigodno biti ja svakako neću, niti građani nemaju čemu da se nadaju sa takvom strategijom. Da, još jedan naslov bih volila da prokomentarišemo. Ivica Dačić je objavio plan, ako socijalisti izađu samostalno na izbore, da će Antić biti kandidat SPS-a za Beograd. Da, to isto meni je nevjerovatno. Ajde da mi u opoziciji još uvijek nismo načisto kako ćemo izaći, jer ne znamo da li će biti parlamentarnih izbora koji menjaju sve. Ja čak više puta sam rekao da bi novi DSS trebalo sam da izađe na beogradske izbore, u kom slučaju bi vjerojatno ja i bio kandidat, da je normalna politička situacija. Međutim, ne zna se ništa kako će ovo kosovska problem se rešavati, kako će ga vlast rešavati, poslovila kredio dijaloga, ne znamo da će ići parlamentarni izbor. Dakle, legitimno i logično da mi u okviru opozicije nismo još uvijek načisto, jer nemamo sve parametre u rukama, kako da izađemo. Ali je potpuno nevjerovatno da vlast ne zna šta će, kako će. Dakle,
malo to deluje kao mlađi brat, ali mnogo mlađi brat SPS, kada SPS mora da unapred ističe svog kandidata da bi pokazao mišiće, pretpostavljam, ali ne sme do kraja da pokaže mišiće, pa kaže ako budemo izlazili sami. Naglasila sam to, da. Od koga to zavisi, od njih samih ili od volje Srpske napredne stranke. Tako da ja mislim, ne znam kako SPS stoji, mi nemamo novca u DSS-u da pravimo ne znam kako istraživanja, zapravo ne pravimo nikakve istraživanja, pratimo pa nam ponekad neko došapne nešto šta god to vredo, ali koliko god to bilo verodostojno, ali koliko ja znam, a i bilo bi logično da ne stoje ne znam kako dobro socijalisti u glavnom gradu, to će očigledno biti neka opet kalkulacija čisto izborna jednih i drugih, da li im je bolje da idu zajedno, dakle SNS i SPS ili odvojeno pa da se kupe posle i skupljaju. Ali u svakom slučaju nisam siguran da je Aleksandar Antić uz dužno poštovanje prema svima ne znam kakav divan kandidat za gradonačelnika. Ko je po vama divan kandidat za gradonačelnika? Ako budem rekao ja, bit ću neelegantan i prosto to bi bilo nepreterano vaspitano. Pa bit će divan kandidat onaj koji veruje u program koji ima. Mi imamo viziju Beograda, imam ozbiljnu viziju Beograda, ja sam rođen u ovom gradu, znam kako bih volao da izgleda. Znam da bih volao da prodiše, znam da mi hiljadu stvari smeta od centralnih gradskih opština koje su prezagušene, gde nema infrastrukture, nema vrtića, koje uzgred budi rečeno ne liče ni na šta estetski, te ambijentalne celine koje ne postoje, gde privatni investitori diktiraju kako će grad izgledati, a ne vlast koja bi trebalo da vodi računa čak i o estetskim kriterijumima, pa nadalje da ne nabrajamo od kanalizacije, od decentralizacije uprave, prosto. Znate, na opštinskom nivou nemate skoro ništa. Ti budžeti su mizerni od starog grada Vračara, pa nadalje to ne liči ni na šta. Dakle, znam kako bi volao da izgleda. Imamo viziju. Oni ko bude zaista verovao u to i ko bude smisleno to predstavljao, će biti najbolji kandidat. Sad ponavljam, ako kažem da smo to mi, bilo bi neelegantno. Građani će odlučiti ko će to biti, ali vidjet ćemo o tom potom. Kažem, mi ćemo vrlo brzo predstaviti program u nedelju, našu viziju Beograda. Hoće li biti nekih iznenađenja? Pa neće, u kom smislu iznenađenja? Mislim, ne primimo žurku, vatromet. Pa ne, bit će to jedna vrlo koherenta i dosledna vizija sa nekoliko dobrih mera, sa jednom konkretnom, prosto konkretne stvari će biti tu. E sad ostaje to pitanje kako će se na kraju sve skockati, da li ćemo izlaziti sami ili nećemo. Kažem, u normalnim uslovima ja ne bih trepnuo. I uopšte se ne bojim, 2%, 1%, 5%, 15%. Znate, u nekom trenutku u politici ne možete sve da podredite i ukusu građana, ili volji birača, ili strahu, ili odsustvu straha kakav ćete rezultat napraviti, znači uđete u boj, ako imate veru ono što zastupate, a mi je imamo svakako, pa bude kako bude. Ali pošto mi zaista, i sad ovo uopšte nije ni foliranje, ni laganje, niti neka racionalizacija, zaista se brinem kako će ovaj simulakrom od dijaloga, kakav će rezultat dati, mislim, na Kosovo i Metohiju. Kažem, to je daleko svežna tema i za naš novac, i za našu ekonomiju, i za naš prosperitet. Zanima mi da li će biti parlamentarnih izbora. Dakle, sve su to parametri koji mogu ozbiljno da promene prirodu beogradskih izbora, u kom slučaju sam ja otvoren i za neki širi nastup. Opozicija, naravno. Gospodine Ivanoviću, mnogo vam hvala što ste odvojili vreme za našu televiziju i ovu emisiju. Hvala vama na pozivu i nadam se da će biti prilike da još koji put razgovaram. Svakako, naravno. Poštovani gledalci, narednih nekoliko minuta sledi kratka pauza, onda će mi se u studiju pridružiti Ljiljana Bulatović, novinar i publicista. Tako da ukoliko imate neko pitanje, broj telefona 011-265-0485, javite nam se. Naša Balkan televizija vam predstavlja opasne igre. Te apuesto que no eres capaz de dejar plantada tu novia en el altar. Još od tinejdžerskih dana Antonio i Kamila igraju se opasnih igara držeći se pravila sve je dozvoljeno sem zaljubljivanja. Puedo creer que tu hijo echa a perder el pozo de mi vida. Zadovoljstvo i adrenalin postaju smisao njihovog života satkanog od mračnih strasti i opasnih osvajanja. Bez moralnih prepreka oni pretvaraju svoj život u ruski rulet. Premijerno, radnim danima u 20 časova i repriznim terminima u 05 i 13 časova. Opasne igre. Perro amor. Por Telemundo. Si te enamoras, pierdes.
Samo slovenski sa Milošem Stojkovićem, uživo ponedeljkom u 21 čas. Kuda ide Srbija? Saznajte ekskluzivno u emisiji Samo slovenski. Ostanite uz našu televiziju. Poštovani gledaci, kao što vidite, meni se pridružila na moje veliko zadovoljstvo Ljiljana Bulatović, kao što rekoh, novinar, publicista i žena koja je napisala biografiju generala Ratka Mladića. Dobro jutro i dobro mi došli. Bolje vas našla, ovo po lepom običaju jutro, jedno podne, ili tako? Jedno podne, da. Nekima. Ali jemo ovaj... Radujem se da sam ovdje, da. Kao što rekoh, Ljiljana, malo čas sam vam rekli kada ste mi se pridružili, prošli put smo tako počeli priču, ali je nismo završili nekako. Sa vama zaista uvek malo vremena, obzirom i na vašu biografiju, na sve ono što znate i sve ono što ste uradili za naš narod. Mislim da ne zvuči onako pretenciozno kada to kažem. Prije svega, kako ste dobro? Tako leteći nekako u posljednje vreme. Čini mi se da je mnogo toga što je prispelo da završim. Ali nikako da završim, stalno iz tog završetka počinje nešto novo. Tako da... Sve te moje teme nisu baš popularne kod ovih drugih autora, pa onda stoje otvorene, a meni se čini ako ja to nešto ne uradim, da onda neće niko. Pa ima li istine u tome? Ima. Ima, jel? Ima. Ima istine, naročito tema generala Mladića. Rekla bih i Srebrenica na ovaj način kako je ja obrađujem dokumentarnom istinom. Ali valjda i ta svaka nova... Obnavljanje ili dopunjavanje tih tema meni daje energiju da nastavim dalje. Tako da je ovih dana prepuno priča o Kosovu, to je moja tema dugo bila i sve to što se sad dešava, istina je da sam predvidela da će da se desi čak do u detalje kad su otišli na te pregovore, kad im se pridružio Haradina i ostala ekipa. Ja sam već u svojim spisima imala njihova imena, ko su i šta su i odakle, u knjigama i koje je njihov program, šta će da urade. Ali nekako politika i znanje istine ne ide zajedno. Tako da su oni to prihvatili, nisu se mnogo ni trudili da drugačije oblikuju u njihovo učešće tih koji su u stvari od davnih godina, od davnih godina počeli ovo što sad završavaju. Da, malo čas moram da iskoristim deo privatnog razgovora. Kada gospodin Jovanović komentarisao Haradina, vi ste prišli i rekli svoje mišljenje, ja bih volio da ga iznesete javno. Pa to je u skladu sa ovim. To su sve ljudi koji su školovali, pripremljeni za ovu završnicu. Znači, tu je raznih struktura, to su te njihove nevladine organizacije. Ja sam njih upoznavala u Sloveniji kad su bili na obuci, kad su mi rekli to su oficiri. JNA ih je osposobljavala za ovu ulogu danas. Slovenija je odigrala... jednu onako najsramotniju ulogu od svih ovih naših bratskih republika. Tako da je Haradina i odavno pripremljen za ovo. Ja sam čitala njihove i imala sam njihove i imam još uvek autobiografije. Sve su oni napisali kako su počeli i kud idu. Među sobom su se ubijali, ali to ubijali su sve koji nisu hteli sa njima. Strašne stvari su se dešavale i dešavaju se na Kosovu i Metohiji. I kad kažu da je Kosovo srce Srbije, ja odavno govorim kako nam je srce nekako obolelo jako. I ne znam uopšte ni kako bi moglo da ozdravi i da preživi ovako kako bismo mi želeli, jer ja mislim da će se njima pridružiti slučaj takozvanog Sandžaka. Ali to nije takozvani Sandžak, to je Sandžak. Prema tome, tako je i Kosovo bilo. Kosova i ostav Kosova. A sad je Sandžak. Njihovi delegati se nalaze u srpskom parlamentu, predstavnici Sandžaka i tu nema u vladi. Tako da to sve se dešava ispod žita zato što nema ko ni da drugačije
da pomogne narodu, ljudima, institucijama da se drugačije ponašaju prema tim temama. Institucije su potpuno pod upravom tog antidržavnog, antisrpskog establishmenta, tako da sve što se dešava mene onako ne iritira, nego me odbija od svakodnevice. Zato što vidim da su sve izopačene teme. Danas se održava, na primjer, konferencija u Moskvi za novinare, na kojoj će govoriti sin generala Mladića i, mislim, predsjednik odbora za odbranu generalovu. Oni danas na konferenciji, bit će verovatno jako posjećena. Ovdje nije održana takva konferencija u Beogradu. Šta nam to govori? Pa... Mnogo toga, jel? Da, reći ću vam ja šta to. To je prosto, ja sam rekla da ja konferencije za novinare više ne podnosim. Da je to samo stvar, poput ono šta su društvene mreže, to je i konferencija za novinare. Da se podsjeti na temu s naopake strane. Jer mi stalno kad govorimo, u posljednje vreme kad govorimo o generalu Mladiću, ako govorimo, onda se govori o Haškom tribunalu i šta nije istina. A u međuvremenu nema nikakvog pristupa istinama koje bi trebalo znati da bi sami sebe poštovali. Znači, to je, ja sam stalno u tom nekom vrzinom kolu i zato mislim da su konferencije za novinare kontraproduktivne, površne. Ispričamo šta mislimo o neprijatelju, a prijatelj, brat, ratnik, heroj stoji, leži tamo gde sam ga vidjela u tom Haškom tribunalu 2 puta. Znači, nekako smo se pogubili. I to je, nismo se pogubili mi u jednom smislu. Oni koji su dobili zadatak da nas izvode iz pameti, iz dostojanstva, oni su vrlo zadovoljni. Tako da naše istine prosto nema. Naprimjer, deca koja su rođena 92. godine i potom, mnogi od njih žive zato što je Vojska Republike Srpske doprinela da se isteraju zlotvori iz Bosne i Hercegovine. Sačuvali Republiku Srpsku. Mnoge živote sačuvali. Mnogi su se žrtvovali za to. Te generacije ne znaju ili jako malo znaju. Kad bi ih pitali, kad biste napravili anketu. Onda bi, sigurno sam, mnogi rekli, a to je nešto oko onog Haga ili tako nešto, mislim, to je to. Ima onih koji bi vam rekli, pitajte Ljilju Bulatovića. I ja se sve vreme pitam zašto se taj front razgovora, pisanja, podrške, ne podršku u tom smislu parola je to, nego tako sužava. Šta će ostati u udžbenicima istorije u školama? Da je Ratko Mladić zločinac. To znači da su svi vojnici Republike Srpske, svi koji su im pomagali, da su zločinci i genocidni. Strašno. Tako da, ja sam svesna i to nosim kao opterećenje, a prihvatila sam to, dugo sam se odbijala od toga, da sam ja biograf generala Mladića. Možda i zato što nema nikog drugog. Imam par autora, neki bolje da nisu pisali što se tiče istine i dostojanstva vojničke časti, ali nema. Sad, ne znam ni da se neka institucija, ne znam ni jedno savjetovanje, ni jednu konferenciju, ni jedan skup,
na kome se posebno govorilo o ulozi i značaju jedinog ratnog komandanta Vojske Republike Srpske, koja je izborila da se Republika Srpska formira ovako kakva je danas i možda još i bolja u nekom. O čemu će se govoriti danas u Moskvi? Očekujete li da će tu biti nešto drugačija situacija? Pa tamo je, u Moskvi je posle moje knjige koja je objavljena na ruskom jeziku o generalu Mladiću pod kao izdavač Savez pisaca Rusije. Gotovo istovremeno je osnovan komitet za odbranu generala Mladića u Dumi, Ruskoj Dumi, i tamo je izabran jedan sjajan tim stručnjaka, pravnika, uglednih književnika. Na čelu je isto jedan vredan i poštovanja Dorohin, on je inače deputat komunističke partije Rusije. To je sabrano, ali nisu uspeli da ostvare uticaj protiv tog Haškog tribunala. Međutim, jedino odakle organizovano nešto vama dopire, i dopire do Haga i do generala Mladića, da mu se pomogne, to je jedino Moskva i jedino Putin. Putin, predsjednik Rusije, nije imao podršku za tu bitku za generala Mladića da se pusti na slobodu, da bi se lečio pa da ga vrate. Nije imao podršku od vlasti Srbije, pa ni od Republike Srpske, što je za mene bilo šokantno. Danas će, mislim, govoriti o Haškom tribunalu, šta nije istina. A ja se zalažem da se zaustavi priča o Haškom tribunalu. I posle ovog našeg razgovora ja imam sastanak sa jednim brojem jakih autoriteta, pravnika, istoričara, generala, potpuno van institucionalno. To su moji drugari sa kojima se razgovaram, konsultujem, na koje do sad nisam se oslanjala jer sam očekivala da će neki drugi da pojačaju. Znate kako, postoji druženje, to klub generala i admirala. Ja sam i samo pitala, a kad će general ti samo generalu? Pa mislim, ja to ne sporim, ali smatram sebe obaveznom. Ako sam se već prihvatila 6 knjiga, znate šta je to? Ako dodam 4 knjige o Srebrenici, znate šta je to? Ako dodam 2 knjige o Radovanu Karadžiću, pa knjiga o njegovoj majci, to je čitav jedan, to je sve jedan prosto zbir dragocenih činjenica. I sad se ja zalažem da se formiraju, da se održavaju, da se formira jedan, kako da kažem, tim, odnosno da izaberemo teme za jedan projekat naučnog i dokumentarnog, praktičnog značaja. O osnovnim temama kojima ćemo parirati presudi generalu Mladiću. Jer ne treba više govoriti šta nije istina. Oni su uspeli da ustanove na planeti da je to istina. I sad kad je general rekao da je to druga, da počinje drugo poluvreme, ja sam razumela tako njegovu poruku. Sad je zadnji čas da se izborimo za istinu. Drugo, o tom čoveku zaista može da se pišu razne vrste i knjiga i razgovora. Meni je drago da se sad pojavljuju se neke institucije, gradovi iz Srbije, iz Republike Srpske koje me zovu, da dođem da im govorim o generalu. Da to nije samo priča šta ja znam, gde se održao koji skup, šta je rečeno, gde je pogrešio, onda neke anegdote. General Mladić ima fantastičnu sudbinu. Njegova sudbina je u stvari sudbina istine o srpskom narodu. A njegov život je
kako bih rekla, ilustracija proteklog veka ovde, ilustracije istorije, šta se dešavalo ovde. Znači, ja sam bila ponela neke CD-ove na kojima su njegovi govori, ali to ne može tako da se prikazuje. Svaki njegov govor je drama, a sve ima snimljeno na CD-ovima. Svaki njegov susret je sa oficirima neprijateljskim drama. I svud je on pobednik. E to što im je pobednik, to je u stvari njegova najveća muka, najveća greška. Ali on je imao sukobe i u vojsci u JNA koja ga je vaspitavala. Zato što je video ispred, video je žešće i prosto razumeo je šta se dešava. A oni kao da su ga kaznili zbog toga što je predviđao ratove i to, poslali su ga iz Makedonije, iz Skoplja, prvo u Prištinu, gde je već sve bilo uzavrelo, a onda u Knin. I on, na primjer, sve vreme prolazi kroz te i utiče na promene. Sad ga ustaše kvalifikuju kao zločinca u Kninskoj krajini, u Kninu, zato što je branio i srpski i hrvatski narod. Jer su, kad je on došao, on je shvatio da ne može sad više da učestvuje u delovanju Jugoslovenske narodne armije gde je on bio. On se tamo susreo sa kokardama i sa ustaškim znacima. I na njemu je bilo da prelomi uz sve ono što mu se potom i tamo i potom dešavalo. Optuživali ga jer je tamo bio jak četnički pokret, a njegovog oca četnici ubili. Mislim, to je jedna prosto dramatična ličnost. I da je sreće, a evo vidim, ima nade, jer se dešavaju još neke istorijske serije na televiziji, ima nade da se i o tom vremenu, a kroz njegovu ulogu, naprave neke istorijske serije. Šta mislite, Ljiljana, šta treba da se promeni u ovoj državi da bi do toga došlo? Ovako, mnogo su ušli u koren. Uzeli su uglavnom misao, mozak su satrulili mediji. 90. godina prvo su okupirali medije koji su bili pripremani za to. Mi nismo bili. Oni su nas označili kao nacionaliste, a kao neprijateljsku odrednicu. Znači, bismo odjedno bili krivi, ja sam u tom spisku. Znači, to. A onda su oni počeli da plasiraju sve ono što im je Soroš platio da rade do današnjeg dana. Znači, da se ponište nacionalne institucije, udar na Srpsku akademiju nauka, pa onda udar na vojsku, vojska je razbijena, pa onda sve gde je bilo išta nacionalno, postalo je sramota. Znači, kroz to se dešava sve ovo danas, da ne možeš da probiješ. Sistem obrazovanja je dramatičan. Političke strukture su apsolutno podređene ostvarivanju tog cilja iz, ja to stalno govorim, iz tog takozvanog novog svjetskog poretka. Oni koji nisu uspeli da završe to što su hteli, da okupiraju slovenski model i da otmu ta blaga koja ima Rusija, Srbija, Balkan i sve to. Znači, oni su zavladali i ljude je sad strah i da promene mišljenje. Jer se boje ako sad nešto pitaju, a je li to moguće drugačije, da će biti drama. Znači, to nema šanse skoro da se promeni, ali to ne znači da treba ćutati i da treba primati. To je prosto... Ja sam svojevremeno objavila ovu knjigu gde je Oreol ili omča za generala Mladića. U toj knjizi sam, to je 2006. Svaka reč tadašnja i sad važi. I tu sam rekla da je u stvari ta vlast stavila omču generalu ispod vrata, a Oreol je držao do nedavno mnogo jače narod nad Mladićem. I onda je to u stvari ga sabijalo sve vreme dok ga nisu razbolili, dok ga nisu ostavili samog, dok sve to. Danas
teško. Mislite da narod više ne drži taj deo? Pa neka, pomogli smo narodu da to zaboravi. Obraduju se ljudi. Obraduju se ljudi kad, koji tiho, ono što bi rekao Radovan, tihuju. Ja? Kad ima neko ko bi drugačije govorio. Obraduju se ljudi i kad im pričamo o Srebrenici, kako nije to baš tako i da sa svim nije tako. Obraduju se i Srebreničani kad im dođem. Jer razgovaramo kako izaći iz ovoga i kažem opet hvala Bogu, eto Srebrenica je primjer gdje može da se promeni situacija. Znači, došao je jedan zdrav mlad čovjek, zdrav politički, i u čitavom tom slalomu on se poprilično snalazi, tako da ima nade, ali je bolno je u stvari kad mi dođemo tamo na, u Hag, tu, kako kažu, galeriju, sad kad je bila ova, ovaj, kad je bila presuda. Bolno je to kad se vidi kako su drugi svi organizovaniji od nas. Tamo dođu ove razne organizacije, sve spremno da deluje. Ja naravno ne bih tako nikad dozvolila ni svoje sestre, ni svoje majice, nikome. Ali je bolno kad vidite kako smo mi u stavu pognutom. I ono, a imamo toliko razloga da se, da slavimo. Da slavimo, jer svaka bitka koju je vodio general Mladić je bila bitka za slobodu i protiv okupatora. Protiv najstrašnije vrste okupatora. Pazite, ja do sada, evo koliko sam knjigu uradila, još nijednom nisam, nijednog njegovog oficira, nisam ni istih, ni vojnika, čula da optužuje generala Mladića. Ni od jednog. Ima jedan koji ima nešto vezano za Srebrenicu, jedan viši oficir koji je se ogrešio generala, ali svaki ima pravo i da drugačije misli i da želi da govori, ali jedno to nije vredno ni. Ima nekoliko tih koji su se prodali. Tako da je ono što bih ja kao čovjek koji je zaista najviše pokupila svih tih podataka o njemu, tu u ovom raportu komandantu, to je moja najmilija knjiga. Zato što je general, kad sam ja došla kod njega u Hag, onda je on ovoj knjizi dao prosto oznaku overenu. On je rekao, to što si ti ovdje napisala, ja stojim iza svake tvoje reči. To nisu moje reči. To su uglavnom njegove reči, uglavnom izveštaj, uglavnom brojni, ugledni ljudi iz sveta koji su svedočili o njemu i želili da kažu. Sad se pojavljuju i neki novi, čujem da su lordovi se u Londonu sastali i govorili. Ja samo hoću da ih, ja bih najsrećnija bila kad bih mogla sve te da dovedem u Banja Luku, a u Beograd već i da ne pričamo. Međutim, pitanje ne bismo imali pokriveno to medijski, došla bi televizija Naši, došao bi Marić, došao bi to je... Tu bi se priča završila. Tu bi se priča završila. A to je ono za što se ja zalažem. Ima još nešto što se sad dešava. U ovoj knjizi postoje istine o svemu ovome što sad počinju da vrte komercijalno. Na šta konkretno mislite? Na primjer o smrti ćerke Ane. Davno je rečeno i šta kaže general, to je ovdje zapisano, istina o tome ko je i kako je. Sve drugo su manipulacije, nažalost. Tako, ovdje ima, na primjer, kako god imate Mladićeve razgovore sa raznim ljudima. Ono što kažu da nikad nije objavljen CNN snimak, ovdje sam ga štampala, znači, koje godine, 2010. Znači, sve je sad igra.
a strašno je sramota igrati se sa teško ugroženom istinom i sa čovekom koji je zaslužio zaista ono što je na početku bilo, oreol legende. On je ušao u legendu, oni koji su ga primili srcem neće oni to zaboraviti, ali institucije nas izgone otuda. Tako da ja, na primjer, bih volala da Srpska akademija nauka ili neki istorijski institut da naprave analizu ratovanja i komandovanja generala Mladića. To nemam, ja nisam vojnik, nisam oficir. Jasno, Ljiljana, čini mi se da, evo, dobar deo života ste posvetili upravo tuđem životu, da se tako izrazim. I čini mi se kroz sve ovo vaše izlaganje da je vaša najveća bojazan da čitava biografija i sve ono što je general uradio ne ostane pod jednim mračnim velom Haškog tribunala. Da li je to vaša najveća bojazan? Da li se toga pribojavate? Da će se to zapravo desiti ukoliko budemo ćutali? Pa već sad kad kažete nekim poluobaveštenim, kad pomenete ime generala, onda se kaže, a to je Hag. Kad u svetu kažete da ste Srbin, sve češće se kaže, ne kaže se više ni Tito, ni Jugoslavija, ni ništa, nego a Haški tribunal. Naša sudbina je takva da se predamo u startu olako, ali ja mislim da to neće tako ostati. Ne može prosto. Osim toga ima jedna takva vest da je general rekao da će sad onda sedne da piše svoje zapise. Ja imam uz ovaj raport, jer je on meni rekao, tu još nedostaje da smo bili u situaciji da se razgovaramo povodom te knjige, nedostaju neki detalji još, to bi jedino ti dodao. A onda je on meni pisao u svojim pismima te detalje, jer se mi dopisujemo često i razgovaramo. Znači, sad bi trebalo da vidim sa njim, hoće li on te detalje i ta pisma, ili da opet moram ja. Ja bih naravno bila jako srećna da on zaista to učini. Mislim da će imati snage za to, iako je potpuno drugačije sad izgledao kroz ono staklo kad sam ga gledala nego pre. Jesi se popravio, ali bojim se da je to manipulacija lekovima i... Da je samo najizgled tako? Da, samo molim sve na svetu, onom i ovom, da on ostane izdržljiv. A u ovim knjigama, iz ovih knjiga mogu da se naprave serija razgovora, kad bi ko bio zainteresan. Dalje. Uz svaki taj razgovor i svaku temu postoje video zapisi. Da li bi to propustili, na primjer, muslimani ili ovi, da tako nešto vredno imaju, neću, ne daj Bože, uopšte nisu, nema sličnog, ali oni ga tako drže. Ali ja, da ima tako nešto, ne bi pa to bi. Da li bi, zamislite da imaju oni tako neke slične meni u svom korpusu. Pa one bi, kad su oni od onih jadnih primitivnih ženica napravile putnice po svetu, šta bi... Nevolja je i patim najdublje što svi uvijamo ramena i ta nemoć me najviše u stvari sekira, a vlasnik si istine. Vlasnik si istine kako je nastala vojska, kako je Ratko Mladić postao general. Ko je taj čovjek? Ko je njegova majka? Ja imam intervju, jedina na svetu intervju sa njim, ali sa njom. Ali šta sad? Odjednom iznebuha, ja, mislim, to mora da bude deo nekog sistema i nečega. Drugo, ima tu razgovora, izmišljenih razgovora, izmišljenih stvari koji Hag izmislio. Sad kad sam bila u Hagu, pa su mi advokati govorili. Odjednom su shvatili, sam shvatila,
da su oni u optužnici za Srebrenicu i za taj zločinački poduhvat, kako kažu, da je sudija izmislio, tužilac izmislio događaj, izmislio je sastanak i uvrstio ga takvog izmišljenog u optužnicu. O kom se događaj radi? U Bratuncu, posle ovog, posle jula 95. kad su imali onaj Karmenas, ne znam kako se zove kraj. Dva sastanka, za dva se zna, snimljena su. Treći, glavni optužujući, je izmišljen. Niko ne zna da se održava. I ima u zapisima, mislim, to su potpuno neverovatne stvari. Tužilac kaže, a između ta dva sastanka, oni su u lepoj atmosferi doneli ovaj sastanak, odluku da... I sada oni, kaže, tu se složila čitava jedna politika. A na kraju, pa na kraju ovaj, rata. Znači, to su, ja očekujem, želim da se to složi nekako pametnije. Iako je narod previše obuzet politikom. Mi, kad govorimo sad o Kosovu i Metohiji, mi pričamo o politici. Ja znam kad idemo, kad sam bila onaj izvorni novinar, pa nije bilo šanse da neku temu analiziramo uopšte o životu. Masjuriš se na Kosovo, doneseš ko, gde, kako živi. Tad nismo znali ovo šta se dovoljno, nismo znali šta se kuva, ali si znao kako tamo narod živi. Dobro, vi odlično znate kako je stanje u novinarstvu danas, a kako je nekada bilo. Koliko je zaista danas realnog istraživačkog novinarstva, ima li ga uopšte? Da, nema. I gde možemo da pročitamo jedan istraživački tekst koji nije instruiran ni od koga? Znate kako, u ono vreme kad sam ja bila taj novinar, naše istraživačko, moje istraživačko novinarstvo je stalno nailazilo na grdnju i kritike vlasti. Ali mene je moj glavni urednik u Ekspres politici, Boža Bog, naučio. Sve što pišeš uvek ostavi nešto još što nisi objavila da možeš da zakucaš istinu. To je uopšte za moje izveštavanje, za sve. A za feljton, feljtone sam obožavala. To je bila pravi način bavljenja i životom i sve. I ja sam uvek išla tamo gde se nešto dešavalo, pa da vidim zašto se dešava. I onda kad uhvatiš, to je istraživačko novinarstvo. I čak i da predvidim pomalo, ako sam baš čvrsto uverena, kako će biti. Istraživačko novinarstvo je zamrlo, kad je zamrla svest. I kad se podredila apsolutno održavanju osnovne egzistencije. I kad sad napadaju novinare, to oni sami sebi čiste savest. Jer oni znaju ko je kriv. Za to što smo, kako kažu, kako si dobro, si poludela, ja kažem ne, danas je lud samo onaj ko je normalan, mislim. To je sve, ali je stvarno to drama. I sad postoje ta lukavstva u novinarstvu, da malo ako filujemo ovo i ono, ja jedino stvarno imam ovako ta dva mesta gde mogu da ukazujem na istinu. Ja bih voljela, mi smo počeli da pričamo, ali ne može to tako na brzinu. Ja bih bila potpuno spremna da sa jednim rediteljem, montažerom, napravimo seriju dokumentarnih zapisa na temu. Istorija nastanka rata, tu je sve. Ko je počeo rat i zašto je počeo rat? To ne mora da budu neke... Sve to stoji tu u knjigama. Ja ništa ne moram više da izmišljam, ništa da ispravljam. Bog me je slao uvek tamo, odnosno ljudi me zvali tamo gde se nešto dešava. Ja sam bila na Kosovu kad je bilo najstrašnije bombardovanje. Pustili me jednom, ovako sam molila vojsku da me puste za vreme bombardovanja, da idem na Kosovo, tamo moram da budem. I bila sam.
I da nisam bila, ne bih imala srce za Kosovo i Metohiju. Onda, na primjer, zvali su me ljudi koji su bili u vrhu vojnom da dođem u Sarajevo. Kad se povukla skroz sva vojska, Jugoslovenska narodna, kad se ukinula i došli u Sarajevo, ja sam bila tamo kad je ubijen svat, ja sam bila tamo kad su sve kad se dešavalo i htjela da ostanem tamo. Bio mi je, sve sam vrtela i tad sam bila na belom hlebu, smenili su me bile. Molila sam Boga samo da ostanem, da ja odatle izveštavam. Nikome nisam trebala. Ali je posle toga ostala taj duh istine koju sam nosila. Vjerno, ostalo mi je toliko vremena da vas pitam, šta je negdje vaš krajnji cilj? Pretpostavljam da ga imate. Jasno je svima i hvala Bogu da vas Srbija ima sa svim ovim informacijama i činjenicama koje iznosite na videlo, iako su one poprilično onako i poznate i dostupne. Stvari samo ko hoće da vidi i čuje istinu i onih koji to neće. Ali u kom trenutku ćete reći ja sam svoj cilj ispunila? Šta treba da se dogodi? Nema šanse. Nema šanse. Ja samo hoću, stvarno, mislim, po godinama zaslužujem već jednom da se malo... Ali imam primere koji su... Imam primere ljudi u koji se, ovako, na koje se oslanjam, koji su napunili 100 godina, još uvek misle i brinu. Profesorka Smilja i Avramov će sada napuniti 100 godina a još uvek radi i dragocene studijani savjeti. Znači, meni je samo žao što se u Srbiji, i to mi govori o licemerju, što se govori o tom unutarnjem dijalogu oko situacije na Kosovo. Niko ne pita Smilju Avramov šta o tome misli i o drugim stvarima. Ja nju imam, nas dve u stvari tako se i razgovaramo, šta mislimo o tim najdramatičnijim i temeljnim stvarima. Naprimjer, kad nju vidim, ja nemam pravo da kažem, sad mi je već dosta. Ali mi je dosta, ona je ipak prošla zaštićena institucijama. Ona je ipak bila profesor univerzitetu. Žao mi je što nije akademik Srpske akademije nauka. Ona je to možda prebolela. Ali i kad vidim kakva nam je akademija, ne čudim se. Ima još tako tih nekih ljudi koji su dragoceni. Ali opet mislim, meni je stvarno jako teško tako samotno da guram, a s druge strane baš mi i odgovaram. To mojoj sorti odgovara. I najzad u stvari ima nešto što mi ne da da se smirim. Može da se smirim od ove aktivnosti, ali... Ima nešto što mene u životu, i eto da kažem u stvari na nekom kraju ovog razgovora. Moja majka je mene zakovala moju sudbinu. I sa mnogo strana. Dakle, ona je poginula na moj četvrti rođendan. Da je ja nikad nisam... Ja je nisam zapamtila. Tek nedavno sam dobila njene fotografije i videla kako je to bila jedna lepa žena. A mnogi su mi pričali o njoj istiha kako je bila dobar čovjek, kako je bila hrabra. Žena koja je od 18 godina postala član komunističke partije pre rata na selu. Znači da je imala neku strašnu energiju u sebi. I kad je ona poginula tako od bratske, da kaže, ruke, učinila je od mene, mislim, prosto mi je obavezala da ne odustajem od... Da budete borac. Jeste, i da ne odustajem od istine, a da pritom volim ljude. I ove koji pogreše, pa grehota. Ja sad idem u Srebrenicu, imam nameru da potražim ovu predsjednicu žena, lično da je potražim. Ajde da vidim, nije valjda skroz sve propalo. Tako da neću odustati, samo ću se malo drugačije baviti ovim temama.
I uvek ćete rado biti viđen gost u našim emisijama. Osjećam da je to tako. Da, mnogo vam hvala na izgledu. Hvala i vama. Poštovani gledalci, evo pre nego što se rastanemo jednog obaveštenja, večeras od 21 čas na našoj televiziji gledajte emisiju Samo slovenski sa Milošem Stojkovićem. Gosti u prvom delu emisije su Siniša Kovačević, a u drugom Vladan Glišić. Tema emisije je društveno-političke okolnosti u Srbiji danas. Ostanite uz našu Balkan televiziju. Mi se ponovo vidimo sutra sa početkom u 10 časova. I da ne zaboravim, naravno, hvala mojim dragim prijateljima Butik Mekso, Kače broj 2, Pančevo. Hvala i vama što ste bili uz nas. Doviđenja.